Dragi gledalci, dobro nam došli ponovo u izdanje igranja. Evo da probam novu partiju na 3 minuta. Ajde vidimo kako će ići, prilično slabo se ovdje razvijamo. Ne možemo 2500 da pređemo. Neko otvaranje, da. Potez je dosta dobar za njega. I sada, kako reagujemo? Najbolje da čutimo, vjerovatno. Kako bi rekli ovdje, jer pravimo B6, A6, on će odigra konj C3 da nas natera da nešto tu učinimo. Ajde ovako, ide probam da se razim, sad kad odigra F4 prijeti CD da mi uzme, znači to nije prijetno. Da, F4. Ko uzmem tamo. I odigram neki potez B6, ajde probam B6 da malo završimo razvoj. Posle konj C3 ne sviđa mi se ova pozicija. Loz B7, ovo ćemo da zablokiramo. I sada mi je ideja da ovako ipak odigram nešto, napravim ovdje, izmenim ove belopoljce. Probam, ovaj pešak mi je malo slab, ali da probam da nekako napadam tu kralja. Neće baš ni njemu biti tako jednostavno da mi je ovog pešaka da ovim topom ili ovim topom, ajde ovako. Ovaj top mi možda posluži po C liniji. Sada igram ovdje, ako uzmem, uzet ću pešakom da povežem malo i ovdje imam branjenog slobodnog pešaka, otvorit ćemo liniju, ako uskoči na D6, ovako, D3, konj C5 uzmem, znači D3 tamo, taj pešak mi posle postaje slab. On je spremio sad konj D6, aha, dobra ideja, konj D6, LD6, ED6, F6, da, G4. Vjerojatno će tu da uskoči. Mislio sam posle kad uskoči na D6 da igram B3. Pa je probam da otvorim ovu jednu liniju susednu pored ovog pešaka, jer probam tako da posle slomim tu blokadu. Lakše da ako uzme ovako. Mislio sam da igram D3. Pa na dama E3, dama B5. Na konj C5 imam uzimanje na... I to ne radi. Konj C5 uzem na... Ovisi mi na H6 sad. To je smislio. Zanimljivo. Znači mogu da sklonim ovog kralja. Mi ne visi baš na H6, da je na konje 4, ali H6 i visi mi na G7. Konj C5, top C5 vjerovatno. Konj D6 može da proba da mi preseče ovu kucavicu. Po D liniji, da. Ovako sad, ovdje ćemo probati da ga podrijemo. Uzme na A6, uzet ću na B3 vjerovatno. Ovdje, nažalost, ispustio pogrešno. Hajde, ne, bolje s novim protivnikom. Hajmo da vidimo dalje nešto. Opet sličan rating. Dobro, varijanta ne valja, ali probamo da izađemo iz teorije. Ne donosi nikakvu prednost, da, zato što crni može vrlo uspešno da ovako ovaj centar podrije. I beli nema nikakvu prednost, tako LH4, LF4, D5, uskočit ćemo tamo ako je L3. Da, on je bio dobar potez lovcem. Da, crni stoji odlično, ajde probat ćemo da stavimo ovdje, znači na konj F5, D5, pa kad uskoči
Evo, ni malo, čak stoji malo slabije, mislim. Dobro, možda nije strašno. Što on će da uskoči, mi ćemo da uzmemo, odigramo lovac d3, ovaj lovac smo jako dobar. Dobro, sad... Aha. Preseli ovog ovamo i počet će, stavit će konja na d4, počet će da gura ove pešake, ja. Koji je naš plan? Teško je reći, ako uzeo bi ovde. Ovako. Da. Dobra igra. Dobra igra. Sada će da gura ovoga. Ne znam da li uzem, malo probam taj centar da mu nekako ranim da ne bude toliko jak. I možda da stavimo lovca na ovu dijagonalu. Pa eventualno se učestimo na polju d5. Što nema polja d4, ja da imam polje bar d5 kao neku kontra igru. Završnica, naruzat ću ovako i stavit ću tog lovca na d5 za sada. Onda mogu i da odmah uzmem pa da igram konj b5 s pretnjom konj c7. Ajde tako. Pretnjom konj c7, pretnjom da uzmem na d4. A ako stavi tu, mislio sam ovako da igram. Lovca ovde, da presečemo to i da probam da uzem na d4. Dakle, l6. Da, l6 je dobar potez. Uzem, konj c7, konj je 6. Da, tako igramo nekako taktički, ipak ostajemo s pešakom više. Konj je 6 je tempo, uzet ćemo mu tamo lovca, ovoga zablokirati. Možda posle čak ostaje ovaj slab pešak na d3, ne znam da li će da sad nekako žrtvuje kvalitet, možda sa e5. Ali ti pešaci će biti blokirani crnim poljima i neće dalje ići napred. Top c8, konj je 6, top negde, konj g7, b3. Dobro, b3, da, možda b5 treba da igram. Sad ovaj može da bude meta. Ajde ćemo jednog pešaka više, da mislim da je završnica poprilično teška. Mogu da stavim top e1 i onda će da guram. Dobro, stavit ćemo ovako da ne može da uđe na e-liniju i polako. Probamo da napadamo ovoga, prići ćemo malo kraljem na top e5, a ne može top e5, top e4 očekujem da od njega. Top e4, dobro, sad idem kraljem prema d... Aha, ne da ne, treba sam stati topom na d3. Dobro, onda ćemo ovako i ovako, pretim kralj e3 i pešak na d3 pada jer kraljem ne može da uđe na d4, na ovo ćemo da ga isteramo. Aha, sad je smislio je tako da igram. Na kralj je 3 šah. Dobro. Stavit ćemo to pa ovde, da u kralju ne damo da priđe. Sad mogu da igram i top e4 pa g4 i polako da istisnemo tog kralja malo dalje. Mogu sad da stavim kralja na e3 i njegovi topovi više ne mogu da se pomeraju i pozicija je, mislim, izgubljena, no? Sa vremenom, a isto nemamo nekih velikih problema s vremenom. Aha. Da, ovo je dobar potez. Će pokušao da dođe do kontra igre ovamo, ali dobro, ovde malo uzmemo prostora. I sada mogu da zamenim ovog topa i onda pokupim d3 pešaka i mislim da... Dobro, ovo ćemo ovako. Ovo ćemo ovako. Ovo ćemo ovdje staviti da mogu da igram top d3. I sada i na ovoj strani možemo da... Opa! Možemo da guramo c pešaka. Dobro, ti nećemo dati baš odmah. Dobro, stavim topom ispod i guramo. Pozicija je dobijena dosta lako.
Igrat će na neko vreme, međutim ovde je brzi mat. Na njegovu žalost nema ništa od pata, jer ima ovoga pešaka. Dobra, ajde probamo još jednu partiju. Nekog novog, opet sličan. Rating Sicilijanka. Ok. Ajde, ovo nismo. Ovo staro oružje nismo davno partijama isprobavali, čini mi se. Pustit će mi izgradim centar, dobro. Dobro. Sad će morati da izgubi neko vreme da bi vratio ovog lovca nazad na H5. Čudno ovo malo izgleda. Hoće da stavi na H4, H3, vjerojatno mora da vrati lovca nazad na G7 da bi se razvio, jer ako ovako igra, onda ovaj lovac je ostao u slaboj poziciji, evo sad gubi pešaka. Probat će, jer lovac ne može ako ide na E5, F4 i izgubit će jednog pešaka. Može da proba da gura ovog H pešaka nekako malo da napreduje, ali objektivno... Aha, F3 sam teo da igram, ali to mi kompjuter pokazuje da nije po pravilima. Dobro, ovako ćemo da odbranimo na E4, da uzmemo tog centralnog pešaka. Da, čak i davamo je u velikim problemima. Sad on želi G4 da odigra. Probam tu damu da mu malo mogu i da promenim, ali... Ajde, igrat ćemo ovako. Na G4 sam teo ovako. Da otvorimo igru, on će to morati da uzme. Sada može da otvori malo F liniju, ali kralj mu je veliko i topovi ne sarađuju. Ako ne napravi rokadu, preti mi lovac, pretio sam lovac G5. Ovo će da igra sa idejom da promeni dame na E4, vjerovatno. Jer inače je gotov. Da, to mu je... Ne, ovdje je previdio još ovu figuru. I to je to. Jer je vezan je pešak. Trebalo je da igra dama E4, ali završnica je izgubljena jer ima pešaka manje i slabiju strukturu, ali... Opet se ne predaje to ništa. Ali mogu i top C1 da igram. Mislim da je to najjednostavnije i na ovom. Možemo i ovako. Ovog pešaka ćemo malo da napredujemo. Jer posle ovoga ne može baš dobro da mrda svoje figure. Vreme za predaju. Pešak na D6 potpuno ga sputava ove njegove topove. Ajde, molim te, nemoj da mi igraš dalje. Dobro. Evo, to bi bilo za ovu seriju. Nikako da se popnemo na 2500, nadamo se uskoro. Vidimo se toliko za sada. Vidimo se u narednim izdanjima.